ja sam princ Brakmara. Smesta me najavite svom kralju. Pokažite mi svoju pozivnicu. Prince Charming, tu ste! Princ Brakmara uskoro stiže. Posebno je zahtevao privatnu odaju za mučenje. Ja sam princ Brakmara. Stvarno? O, dobro. Pogrešio sam. Za mnom, prince. Ovi prinčevi svi liče jedni na druge. Bole me noge! Stvarno moramo na ovu stranu! Putevi u ovom delu sveta su prepuni razbojnika, Amalija. Najsigurniji put do Havenporta jeste da hodamo duž obale. Istina je da si paranoična. Zašto bi nas razbojnici napali? Ko zna? Možda da opnu princezu? Da. Pa ja! Ja se njih ne plašim. Ne znam da potpuno kontrolišem vakfu, ali napredujem, zar ne? Nije loše. Ali da vidiš pravog profesionalca na delu. Kad sam bio mali, zvali su me Oko Sokolovo. Gledaj u cvet na Amalijinoj glavi. Obrati pažnju. Heba! Kud si nestala? Zaboravio sam da uračunam i visinu. Dešava se i najboljima. Mlada damo, često dolaziš ovamo? Ne baš često, ne. Dozvoli mi da ti ponudim ovaj skromni buket. Baš su dosadni. To je prava ljubav. Vidjet ćeš i sama, Amalija. Jednog dana ćeš i ti to da doživiš. A ti, Ruele, da li si ti bio zaljubljen? Nekoliko puta zamisli. Jednom sam se zamalo oženio. Šta? Šta je bilo? Ali otkazao je venčanje kada je vidio celo venčanice. Rekao sam ti da taj cvet nije dobra ideja. Izvini, Eva, biljke nisu moja specijalnost. Ja sam Iop, ne sa Diđanim. Reci mi nešto novo! Eto, zaljubljeni, to je dokaz da svaka ruža ima trnje. Bez sumnje, Persi, znaš kako da šarmiraš damu. Sljedeći put naberi koprive. Nemoj tako, Persi, nije kraj sveta, bilo je baš smiješno. Baš, šta god da uradim, uvijek je pogrešno. Persi, devojke izgledaju kao da su komplikovana bića, ali postoji nešto što uvek pali. One treba da ti se dive, a ti ne smiješ da im pokažeš da ti je stalo do njih. To je kao u borbi. U isto vreme držiš rastojanje i napadaš. Sad mi je jasno. Sljedeći put ću da je pokažem šta se mogu. Tebi je dovoljno da pomeneš nevolju. Reci do guše u njoj! Jao, jebo zlih razbojnika! To su razbojnici! Kao što mi je učitelj Kultrat govorio, prvo udari, a onda kaži dobro jutro! Persi, stani! Oni su
krasa, ne razbojnici! Glup transpoprnici, ne brini, čujem te! Božanski mač! Moje mali kruglu! Tako je svaki dan. Sve se isto ponavlja. Zapalio. Ne znaju kako treba s bebom. Ja sam gorim! Kad već pričamo o tome, Adamaj, šta je radio u štalama zmaju čurki? Želi da sam lovi svoju hranu, ali to se svaki put do sada završavalo udarcem kopita. Mladi zmajevi često ne znaju da kontrolišu osjećanje. Koliko se sjećam, jedan od njih je spalio bontu do temelje. Da, bilo je to pre ogrestavog haosa. Tvoje poznavanje istorije me svaki put iznenadi, Quilby. A Vajs, ovdje si ne priča o zmajevima, gospodaru Jorise. O, kralju moj, kralju moj! Posljednja delegacija je pristigla! Ništa više ne vidiš, Hudi. Trebalo bi da se ošišaš. Svi predstavnici su stigli. Ovo je prvi put da su svi stigli na vreme. Siguran sam da umiru od želje da čuju priču. Spreman si, Quilby? Ne brinite, celu večnost se spreman za ovo. Pa da krenemo. Moli se, Sadidi, da će te prihvatiti. Dolaze! Pogledajte, zmaj! Zmaj! Uzamoda sam mi! Izgleda kao dete. Očekivao sam nekog većeg. Kralj Sheram Charm, uvek mi je drago da ga vidim. Pa to je on, Eliator. Jeste, draga moja. Sram, to nije šala. Ne sudi o knjizi po omotu. Samo jedan od njih je pobedio Xelora Noxa. Svi znate zašto sam vas pozvao. Uskoro će se pojaviti novi narod, a to će da promeni naš svet za sva vremena. Na nama je da ovaj događaj pretvorimo u pravo slavlje. Sada vas prepuštam kralju Eliatropa, njegovom veličanstvu Quilbyu. Sveta 12. vaše veličanstva, evo istorija Eliatropa. Poslušajte kako su izgubili svoj svet i našli novi. Postoje druge zemlje, druge zvezde. Božanski mač! Šta mu je sad? Potpuno je poludeo! Ah!
Percy, smiri se! A ne, Jugo, ko nađe njegovo? I upravo sam shvatio ovo. Vidi, povučeš na ovu stranu i okreneš ga. Jao, vidio si, Jugo! Jugo! Iz bratstva Tofoa! Dobri Bože moj! I tako su Eliatropi nestali u vremenu prevremena, kada su bogovi ovog sveta još bili deca. Za nekoliko nedelja oslobodit ću svoj narod. Onda će Eliatropi i njihova zmajska braća i sestre opet hoditi ovim svetom. Veličanstvo Kvilbi! Otkud znate da su vaša deca i dalje deca? Jesu li besmrtni? Vreme ne postoji u dimenziji u kojoj se nalaze. To objašnjava zašto ja nisam ostario. Naša deca imaće godina koliko su imala kad su ušla u tu dimenziju. Veličanstvo, ta mehanička bića koja su uništila vaš svet, da li su i dalje pretnja? Nije, ali nije ni Mekazim koji nas je pratio. Orgonas, uništili smo ga. A to vozilo u kom ste došli, veličanstvo? I ono je uništeno, u borbi protiv užasnog Orgonaksa. Delimo patnje tvog naroda, veličanstvo! Pridružite nam se! Boginja Sakrijer vas prihvata obe ručke! Veličanstvo, Kvilbi, gospodaru Adamaji! Znate koliko cijenimo zmajeve? Vaše mesto je kraj nas, blizu Ozamodasa. Veličanstvo, računajte i na srame. Da vam slome srce, pridružite se lopovima! Naši mozgovi su suviše mali da bi vas izdali! Naša kultura nastala je pre nastanka ovog svijeta. Naša znanja, vjerovanja, nadilaze ograničenja ovog svemira. Uveravam vas da ćemo podijeliti svoje znanje s vama, kako bismo svi rasli zajedno kao jedan. Veličanstvo, koliko vas je tamo? Koliko će se vaše djece pojaviti? Ako se dobro sjećam, a sjećam se... Nekoliko desetina hiljada. Šta? Šta? Koliko? Ne. Ko će da ih hrani da se brine o njima? To je sramota! Ne. Smirite se, molim vas. O! Okupili smo se kako bismo prodiskutovali o ovome. Da nađemo zajedničko rješenje koje je povoljno za sve. Šta ti je? Hteo si da ih ubiješ ili šta? Pa ne, da ih zaustavim. I zaustavio sam ih, zar ne? O, da, tu si u pravu. Zaustavljeni su. Ne možemo sada da ih ostavimo. Wow, nisam znao da je Evangelina tako slavna. Molim vas, izvinite, bila je to greška. Nismo hteli da vas povredimo. Ne bih voleo da to ikad stvarno pokušaš. Ne brinite, gospođe Evangelina, čak i ovako. Čast nam je da smo vas upoznali. Vi ste primjer svima nama. Ima li vesti iz Kragrada? Kako je Svemajka? Ona je sjajno, kao i inače. Krenula je na diplomatsku misiju do kralja Sadide. Sprema se veliki događaj. Ruele, ko je Svemajka? Veoma moćna ratnica koja vlada Krasoviva. A Kleoma, kako je ona? Zapravo, naš zadatak je vezan za nju. Naravno, s njom uvek isto. Šta je sada uradila? Ona je pobjegla u društvu Da druga krasa. Namerava da postane slavna poput vas. Čak je i oformila grupu, društvo Crne strele. Da li znate kuda je otišla?
Obišli smo sever, ali je nismo našli. Krenuli smo na istok ka Hevenportu, tamo je i Trulski vašar. Možda se tamo krije. Samo trenutak. Odgovor je ne. Biće ona dobro. Imamo misiju da završimo. Amalija, u Hevenportu i onako uzimamo brod. Možemo da pogledamo i po tom vašaru dok smo tamo. Trulski vašar! Trulski vašar, sjajno! Tata mi je stalno pričao o tom vašaru, ali nikada nije stigao da vam vede! Čuo sam da tamo postoji arena s formama gladijatora! Biće sjajno! Sladoledni smuv, vampik i igre sa patkicama. Kakva sećanja! Imamo dogovor. Potražit ću Hevenport i Trulski vašar. Poslaću vam strelu ako je nađem. Odlično. Želimo vam svu sreću ovoga sveta. Sviđaju mi se te ptičurine. I meni. Hajde da se vratimo na put pre mraka. Evangelina, ko je Kleoma? Zdravo, Seiko. Kleoma, moja sestra. Sestra? Tvoja sestra? Ne mogu da verujem. Imaš sestru, Eva? Ne mogu da verujem da ona ima sestru, a da nam nije rekla. Samo da vam kažem, narod Xelora ne može da se brine o tolikim ljudima. Možemo da ih smestimo u rudnik Enutrofa. Tamo mislim da svi mogu da stanu. Ne slušajte ove glasine, to nije tačno. Rudnici su urbana legenda, kao albino oligarhi. Prekinite! Pričajte jasnije! Ovde ima i žena i Enutrofa. Ne računajte na pandavce. Treba da se brinemo o bambusovom. Hvala ti, Dijacu, to si nam svima već... Ne vidim u čemu je problem. Na ovom svetu ima dovoljno mesta za sve. Izvinite, veličanstvo, ali... da li Eliotropi imaju samo miroljubive namere? Brakmarac se plaši dece. Eliotropske dece. Nedavno Brakmar je za malo doživeo uništenje. Posle istrage smo utvrdili da je jedan od odgovornih za sve to dečak Jugo, koji nosi istu kapu kao i veličanstvo Kvilupi. Ne verujem da je Jugo kriv za uništenje. Sigurno se radi o grešci. Spasio je ceo svet. Hvala vam što nas podsjećate. Svet je i bio u opasnosti zbog Eliotropa. I Ilajske kocke, koju je negde kralj Šaram Šarm sakrio od svih nas. Šta još krijete od nas? Ko može da tvrdi da ovo nije još jedan trik Bonte uperen protiv nas? Bonta i Brakmar su potpisali mirovni sporazum. Sporazum postoji da bi bio prekršen. Ko kaže da nećete da koristite Ilajsku kocku da nas porobite? Ili nešto gore? Ja kažem! Usuđujete se da sumnjate u reč zmaja! Ilajska kocka je na sigurnom. A tako će i da ostanem. Tražite od nas da poverujemo u neke priče o zvezdama. Dobro, ali ne možete da očekujete da budemo toliko naivni. Persi! Persi! Zašto si i dalje takav, a? Ništa te ne čujem! Kako to da nam Eva nikad nije spomenula sestru? To je privatna stvar. Ona ne voli da priča o tome. Razumeš me? Ne, Amalija, ne razumem te. Wow, Eva ima sestru. Pitam se kako izgleda. Kao balavica. Mnogo je ljubomorna i kenkava. Poslednji put kada sam je videla, samo me je vređala. Mali Jugo, nikada je nisam upoznao, ali mi se već dopada. Hajde, idemo dalje, blizu smo. Ali onda sam htjela da ti kažem, nisam stigla, to je sve. A onda nestao si. A onda sam te našla i spasla od Rubilaksa. Dobro, dobro, spasla si me, to svi znamo.
Stvarno si blesav kad se potrudiš. Da, pa dobro, to i onako već svi znaju. Persi blesav, persi šašavi. O čemu to pričaš? Uvek me olako shvatate. Svi se šale na moj račun. Dvorska luda. Znaš, Evangelina, ponekad se pitam šta radiš s nekim poput mene. Hajde, drugari, osmeh. Evo nas na Trunskom vašaru.